Sada je tu unutra, zakači. Hajde unutra, zakači ga! Ja ne znam kako sam ja prošao. Lako. Ej, zlačite ga! Hajde, hajde, vuz, daj, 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 daj. Gde je prozor otvorit? Joka, zatičem se. Hajde, onda, onda, idi! Ode iz njegu noge. Hej! Negi, morat će biti. Hajde, šta, ne idi, hajde, gaz! Ovdje gori, bok ti da... E, sklon džipu našoj.